dobrodošli nazad na moj kanal. Prvo, za početak se izvinjavam zbog ove svetlosti ako je malo loša, ali sam uzeo da snimam kada već pada mrak, a to zaista ne preporučujem, no dobro, mislim, bitno mi je bilo da snimim ovaj video. Zato što ga već duže vreme odlažem iz ne znam kog razloga, a pročitao sam ove knjige pre nekoliko meseci i zaista želim žarko da uradim video o tome, ali eto, danas se potrefilo da to mogu. U pitanju je jedan jugoslovenski i srpski pesnik, pisac po imenu Stevan Pešić, koji je po mom mišljenju onako stavljen u zapećak nepravedno. I ja sam dobio njegove knjige za rođendan koje su tada bile na nekom popustu od drugarice i prilično sam se oduševio. Stevan Pešić je pisac koji je rođen u Kovilju i postao je poznat zapravo po svojim knjigama koje su putopisi. Išao je na Šrilanku, u Indiju, na Tibet i tako dalje. I poznat je ne samo zato što su to knjige putopisa, to nisu samo knjige putopisa, to su knjige u kojima on iznosi i mnoge, da kažemo, filozofske ideje, a u nekim izvorima koje sam našao piše da je on čak prvi nekako doneo tu ideju o biseksualnosti kao nešto što je u istočnjačkoj kulturi, u hinduizmu zapravo, što je potpuno normalno. Ono što bih takođe da vam kažem jeste da je Stevan Pešić pisao i mnoge drame. Njegova drama Tesla ili Prilagođavanje anđela smatra se jednim od najlepših dramskih tekstova na srpskom jeziku, a koliko znam, ona je do skoro se prikazivala i u Narodnom pozorištu dugo, dugo, dugo godina. On je umro 94. nemojte mi držati za reč, ali njegova majka Darinka je većinu njegovih knjiga dala biblioteci u Nišu. Da, u Nišu. I to su knjige koje su, da kažemo, bile iz njegove lične biblioteke, a mnoge od njih imaju i potpise autora. Takođe, postoji nagrada Stevan Pešić koja se svake godine održava u njegovu čast. A knjige o kojima bih ja želeo da pričam izdala je Dereta i izdala ih je u jako lepom izdanju. Ja nisam neko ko onako mahnito vrišti za koricama, ali evo, pokazat ću vam, na primer, Sarat i Vipuli, divna boja, zaista. Zatim tu je Svetlo ostrvo. I tu su Tibetanci. A ja sam pročitao Svetlo ostrvo i Sarat i Vipuli, a Tibetance sam započeo. Ono što bih ja želeo vama da kažem o ove dve knjige, pre svega o Svetlom ostrvu i ovoj drugoj Sarat i Vipuli, jeste da u pitanju jesu putopisi. Čovek putuje Tibetom, putuje Šrilankom, putuje Indijom i to je svet koji je mene u startu uvukao. Ja volim svet boja, ja volim to šarenilo i tu raznovrsnost i raznolikost koju taj deo planete definitivno pruža čoveku. Ali ono što bih ja rekao o Pešićevim delima, da su oni nešto mnogo više od pukih putopisa i opisa prirode, mesta i ljudi. Stefan Pešić je neko ko i te kako komunicira sa, da kažemo, onostranim, sa magijskim realizmom i u nekim momentima, pogotovo u Svetlom ostrvu, postoje trenuci za koje vi prosto ne znate da li su oni se zaista desili ili su plod njegove mašte. Mislim, putovanje se jeste desilo, ali postoje neki divni trenuci koji u nekom kratkom mgnovenju čovek ne može da uopšte shvati da li su oni zaista takvi. Primera, da li su zaista postoje takva mesta. Primera radi, u jednom momentu on putuje i ulazi u neku dolinu za koju mu saputnik kaže da je ona puna duhova i Stevan Pešić zapravo tu kada uđe, on iz nje on se uveri da je to tačno i pokušava što brže odatle da izađe, govoreći kako je ovaj saputnik bio u pravu i more nekih vrlo interesantnih detalja koji u ovom momentu čak vama, Pešićeva dela vama ne traže
da vi racionalno o njima promišljate. Pešićeva dela vas pozivaju da ih osetite. To je ono što je ključ ovih dela. Uopšte nije bitno da li su svi događaji u ovoj knjizi stvarni ili su nestvarni. Bitno je da ih vi osetite, a ja sam ih zaista osetio kao stvarne i to je ono zbog čega su mi se njegove knjige izuzetno dopale. Ovde Svetlo ostrvo zapravo njegove knjige nisu kao romani gde vi sad pratite jednu priču do kraja, nego prosto on prolazi kroz različita mesta i opisuje različite događaje koji mogu, a i ne moraju imati veze jedan s drugim. Takođe u ovim putopisima Stevan Pešić iznosi i razne filozofske ideje. On smatra da postoji neka sreća, to je neka sila u univerzumu koja, kako bih rekao, spaja ljude i koja je nekako izjednačava i život i smrt, jer su oni po njegovom mišljenju jedno te isto. Vrlo, vrlo je prisutna istočnjačka misao u Pešićevim delima i to je ono što je mene odmah privuklo. S druge strane, u Svetlom ostrvu on razmatra i usamljenost, na koji način je sve čovek usamljen. On prolazi pored mora, uvek se setim živo toga, i govori kako je more nekako majka zapravo svim onim ljudima koji su sami na svetu, jer on tu vidi i beskućnike, vidi i ljude koji su iz nekih drugih delova sveta tu ostali zauvek da žive jer nisu imali novca da se vrate više u svoju domovinu i tako dalje. Dakle, Svetlo ostrvo je onako prilično, prilično jedan svetionik ka dubini ljudskog srca i to je ono prilično, prilično velika moja preporuka. Što se tiče ove knjige Sarativ i Puri, to naizgled jeste, mislim, jeste to ljubavna priča o dvoje mladih ljudi koji su se zaljubili i on je morao da ode na put, ali ga je ona celog života nakon toga čekala da se vrati i dočekala ga je. Nisam vam ništa pokvario ako budete čitali jer nije suština u tome. Međutim, on ovde razmatra ljubav sa jedne filozofske tačke gledišta, takođe razmatra i ljudsko ćud. Ima jedan fantastičan deo koji sam ja, sećam se tada slikao, gde on govori da će proći civilizacije mnoge i da će mnogi ljudi proći, ali će samo menjati maske, a u dubini će ostajati isti. Dakle, on uvek provlači nešto što je univerzalno i što ostaje u ovim delima, a što je mnogo više od pukih opisa i pukih putopisa. Ja bih takođe rekao da su ove knjige Stevana Pešića nešto što vas poziva na jedno dubinsko promišljanje, ali ne samo time što vam uvodi jednu novu, možda ili staru životnu filozofiju, već to što vas nekako nuka da pogledate svoj život iz perspektive jedne druge civilizacije, jednog drugog naroda, iz jedne druge perspektive i to je bogatstvo ovih dela. Oni izgledaju ovako, sva tri, dakle, Tibetanci, Svetlo ostrvo i Sarat Ivi Puli. Katmandu još nisam uzeo, ali što se tiče ove dve knjige, ja vam zaista, zaista vrlo toplo preporučujem i pišite mi dole u komentarima da li ste vi čitali kako vam se dopadaju knjige, ali eto, ja bih zaista voleo da Stevan Pešić bude neko ko se prosto ponovo vrati u ruke ljudi koji čitaju, jer mislim da on to definitivno zaslužuje. Hvala vam što ste gledali ovaj video, što me pratite i vidimo se u nekom narednom. Ćaos!